Sledeći zdravo jesti ili zdravo za pojesti? Grožđe. Grožđe, ovo je prirodno. Bjelo je, ja ne znam vrstu afos, ali ovo belo je slađe. Nego ovo crno, ovo je crno malo kiselkastije. Grožđe, sad mu je sezona zrevanja grožđa. Tad je najoptimalnije da se jede. Sveže. Grožđe spada u onu vrstu voća gde je sem što ima to voće, sve voće ima, najrazgradljiviji šećer u organizmu, fruktozu. Grožđe je korisno i zato što ne napreže želudac, da luči želudačne kiseline, tako da samo stegne i iscedi soki pravac dalje u organizmu, tako da zdravo je. Ima razne nutrijentijente. E sad po obliku, šta bi po obliku moglo da bude, koji organ da pomaže? Ona priča što voće i povrće po obliku možeš prepoznati koji organ pomaže. Recimo pašulj, onako je savijen, on pomaže bubrige. On je dobar za bubrige. Paradajz je dobar za srce. I beli luk je dobar za bubrige. Tako, ne znam što je okruglo. Glava. Grožđe pomaže glavu. Grožđe jaje stog oblika. Glava je jaje stog oblika. Znači, voće je dobro za taj želudočne kiseline. Što manje troši želudačke kiseline, tako je nula. 0%, samo se stiste sok. I proces varenja nastavi dalje. Onda i vitamin D. Telo prima vitamin D koji je grožđe usijalo u sebe od sunca. Još je po tome korisno, koliko ja znam. Tako da zdravo jesti voće u sezoni. Ovo je kupljeno voće iz prodavnice. Od voća se pravi vino, belo ili roze, spajanjem belog i crnog, ili crno od crnog grožđa. Ali kroz vino, oni kao čaša vina je dobra za srce. Ali sveže grožđe je još bolje za srce, tako da jedite grožđe, ljudi, u sezoni. Sezona, voće, sezonsko voće je naj
optimalniji kad je u svežem obliku. Kad je iz zamrzivača, ono gubi hranje materije u nekom procentu većem, znači najzdravije je u najsvežem obliku, tako da divota života. Hvala vrlo. Svako dobro. Vidimo se.